U vojnoj gimnaziji. Volim taj odziv. To je nešto... Stvoren sam, smatram da sam stvoren. Roditelji nisu bili baš uz mene, ali me nisu nisu podali. Bilo je teško. Matematika je bila jedno teži. Fizički i srpski nisu bili prvi teški. U periodu prevođavamo 24. augusta. Odlučujemo do 1. septembra da li idemo dalje ili ne. Neću da odustanem za sad. Pa to je nešto vezano za svoju državu. Ako vole svoju državu, otadžbinu, onda bi trebalo to da nastavim. Da probaju više.